39 lica započinje sopstveni biznis i menja svoj status od nezaposlenog do preduzetnika ili privrednika. Mi smo zajedno sa gradom u poslednje 3 godine udruživanja sredstava uključili preko 190 lica koja su započela sopstveni biznis. Takođe, ove godine, ako posmatramo celu filijalu Niš, iz sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje 206 lica je dobilo subvenciju za samozapošljavanje. Dakle, to je zaista jedan ozbiljan korpus budućih preduzetnika koji su, zahvaljujući tim podsticajima, potpuno, da kažem, promenili sliku ovoga grada i evo, i ovaj grad postaje sve više grad preduzetništva. Posebno me raduje što je među vama najviše žena, dakle i to žene koje su hrabre i koje će, kako vidim, zajedno sa muškarcima kroz ovaj program krenuti pre svega i najviše interesovanja ima za proizvodnju. Deo vaših rešenja i deo vaših planova jesu planovi koji se tiču zanatstva i naravno jedan manji deo onih koji će pružati usluge. Da ćemo mi sa ovom praksom nastaviti i narednih meseci i narednih godina. Ovo je za naše sugrađane jako važno, za naš grad je takođe jako važno, da ne samo da zapošljavate sebe, već i na vaše najbliže, da se širite u tom vašem biznisu i da smanjujemo broj nezaposlenih u našem gradu. U ovom trenutku 18.394 lica na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, zaposlenih nešto više od 90.000, što nas posebno raduje, jer što je više zaposlenih, to je i bogatiji naš budžet.